Slay. U javnosti je nedavno odjeknula vest da pevač Dado Polomenta i njegova supruga Ivona čekaju svoje treće dete, a lepa influencerka je ubrzo podelila i prve emotivne trenutke sa ultrazvuka. Njena objava na Instagramu izazvala je talas pozitivnih reakcija, a Ivona je dirljivim rečima otkrila koliko ih je vest o prinovi ispunila i ganula. Upravo tim povodom, u svom prepoznatljivom iskrenom stilu, podelila je sledeće: "Ne znam šta smo uradili da ovo zaslužimo, ali znam da je ovo dar i da ćemo ga čuvati kao najtiši dokaz da ljubav još uvek pobeđuje. Hvala ti živote, treći put", istakla je ona uz svoju objavu, pa dodala: "Ljudi moji, raspala sam se na komade. Od srca vam hvala na predivnim rečima, emocijama, divnim porukama i ljubavi. Hvala što delite sreću sa nama. Dolazi nam još jedna ljubav, Bogu hvala", naglasila je tada. Inače, Ivona je ranije govorila o odnosu sa Dadom i osvrnula se na priče da je u vezi zbog finansija, a tom prilikom je istakla: "Mene kad vide na Instagramu pa kažu: jao, ova se udala zbog para. Ili nosim ovo, ili nosim ono. Dado je imao 1000 dinara u džepu kada smo se upoznali. Najmanje su mi pare bitne. To što je on pevač ne mora da znači da ima para. Čak uopšte ne mora da znači i nema veze sa tim. Ljudi na taj način govore o sebi. Svako ko napiše takav komentar govori šta nosi u sebi. Sa druge strane, mnogi ljudi su sa različitih krajeva sveta, različitih godina, na tim slikama vide u nama ono što zaista jeste", govorila je Ivona jednom prilikom. Dado je ranije kroz suze pričao i o teškoj situaciji u porodici i tom prilikom je otkrio koliko se divi svojim roditeljima što su uspeli da istraju i obezbede njemu i sestri najbolje. Njegovoj sestri, kada je imala samo 3 meseca, data je pogrešna injekcija zbog čega joj je paralizovano 60% mozga. Dajana je moja sestra koja je rođena kao i svaka druga beba, kao normalno dete. Sa 3 meseca je imala unutrašnju temperaturu 42, kada su joj doktori dali pogrešnu injekciju i paralizovali su joj 60% mozga. Od tog momenta su počeli godinama da otkazuju funkcije i mišići, rekao je Dado za Blic, koji nije mogao da sakrije suze. Zadnjih, pa eto da kažem 30 godina, ona je u kolicima. Ne postoje reči kojima bih mogao da opišem tu bol i patnju. Ne moju, koliko od mojih roditelja. I kroz šta je ona prošla. Jako je teško stvarno pričati o ovim stvarima i nikada nisam imao priliku da pričam o tome. Kroz jece je tada rekao za Blic i dodao: "Ali mogu reći da sam od nje naučio mnogo o životu, o ljudima, o toj čistoći. Definitivno. Hvala dragom Bogu na takvim roditeljima. Definitivno, to kolika je težina sa druge strane je velika blagodat data od Boga da bi znali da cenimo zaista svaki korak, svaki gutljaj vode koji čovek može da uzme sam, da nisi ni svestan, da nisi zavistan ni od koga", rekao je tada iskreno Dado Polomenta. A koliko je Dado dobar čovek, svedoči i činjenica da je jedan od omiljenih kolega na estradi, uzoran otac i suprug, pa ni ne čudi što je Bog njega i suprugu nagradio i trećom prinovom.